Ćao svima, ja sam Strale i dobrodošli u prvi video prvog YouTube pevačkog šoua na svetu. Šašavi pevački šou. Ša šou. Ja ću biti vaš voditelj kroz potragu za pobednikom ovog šoua. Ovo je takmičarski šou. I mi smo obišli ceo Balkan kako bismo pronašli najbolje talentovane kandidate. Pobednik dobija nagradu, doživotno učešće u Šašovom šovu. Svi kandidati su spremni da pokažu šta znaju i obećavaju sjajan Šašavi šou. Pravila su jednostavna. Svaki kandidat peva jednu pesmu po izboru. Jedna pesma je jedna epizoda. Svake nedelje na ovom kanalu imat ćete priliku da vidite 2 epizode. Žiri na kraju pesme glasa i kandidat prolazi u naredni krug ako dobije većinu glasova. Kandidate će ocenjivati naš sjajni žiri. Žiri je pun autoriteta. Pun zvezda. Kada bi znali kakvu tremu imam. Šta reći za ovu damu? Ona je jedna od najtraženijih mladih javnih ličnosti u ovom trenutku. Bavila se plesom. Više striptiz. Veliku popularnost joj donosi nagrada Miss časopisa Starleta. Spavala sam sa urednikom. A sada ima zavidnu pevačku solo karijeru. 3 YouTube spota rekordne milionske gledanosti. Platila preglede, ima to uzmeš platiš Kinezima i onda oni... Ogroman broj pratilaca na društvenim mrežama. Slikam dupe i sise svaki dan, svaki dan. Dame i gospodo, Luna Like! Ćao Luna, ti si vrlo mlada, ali ja mislim da si ti u svojoj karijeri i životu već doživjela ono što većina ljudi ne bi doživjela ni za 10 života. Toliko si toga već pregazila. Da, već me je pregazilo toliko njih. Ali mislim da ti je ovo falilo u biografiji, član žirija. Apsolutno, ovdje želim da faktički dokažem da nisam glupa Starleta. I želim da pravim skandale kako bih još povećala popularnost. Tu je odmah bolja kinta sa nastupima, možda smotam i na dete nekog poznatog i on... Drugi član žirija brani čast rockera. On je čuveni kompozitor, veliki rock hitovi su izašli iz njegovog pera. Još nisam vidio čoravog dinara od toga. Pijanista, profesor na akademiji, osvajač nagrada na međunarodnim festivalima klasične i džez muzike. S tim mogu dupe da obrišem, ko da to neko sluša ovdje. Velika mi je čast da vam predstavim živu legendu jugoslovenske muzike, gospodin Jaroslav Dur. Gospodine Jaroslave, vas vide kao simpatičnog i dobroćudnog. Ovdje treba biti i strog. Šta mislite? Ja sam profesor na fakultetu i imam znanje, ali nemam pare za kiriju, razveo sam se od žene i ovdje sam da izađem iz undergrounda, da zaradim pare i da smotam neku koja voli matorce. Kako ćete ocenjivati kandidate? S obzirom na to da će neki pevati i narodnu muziku. Slušam ja i narodnu, ali onu stariju, onu pravu. Stvarno? Pa da, mali je ovo svet, svi se mi znamo. Nekad smo mi rockeri nabavljali robu, uradimo se pa pevamo šemsu. Sad zajmimo od narodnjaka, oni imaju love, a rockeri su sirotinja. Treći član žirija je zvezda narodne i folk muzike. Zvezda čiji su koncerti decenijama unazad uvek puni. To samo u dijaspori. Ove godine je održao 3 koncerta. 3 dana za redom u Beogradskoj areni. Bio gost na političkom mitingu. Veliki, legendarni Seki Punišić. Gospodine Seki, kako se osjećate ovdje kod nas? Baš eminentan skup, vidi sinje, ja imam love koliko hoćeš, idem po dijaspori to, ali me ovdje sluša sve neka gerijatrija. Prođem pored 18. rođendana sve neki MC, DJ videos, neki... Hoću da obesim spot na YouTube. Šta je Mile Kitić bolji od mene? Išli smo u školu zajedno, svi mu čvrge lupali, fizičko mu šaputali.
Na velikom odmoru dizo 2 prsta tetkicu da pita kad će da bude. Dobro, za razliku od gospodina Jaroslava, vas, Seki, mogu da zamislim kao strogog. Ma dupe ću im pomerati, taki je posao. Nekad ću možda biti i vlag, ako pre snimanja Jaroslav i ja smo tamo neki... Da, treba biti nekad i blag. Ovim kandidatima će trebati i podrška svih nas. Nije im lako, verujte mi, nije to lako nastupati pred ovakvim legendama, zvezdama, uzorima.